U toku je emisija Narod pita. Voditeljka Ivana Šopić pitala je Ša da li postoji šansa da Miljana i Zola smire strasti i pomire se. Sve to normalno, ljubav je ovo. Nije lepo što se gađaju flašama, oni su isti, rekao je Ša. Nismo isti, ona pominje moju majku. Ona mene nije izbacila iz takta. Ona je meni polomila telefon. Ona me prva gađala. Ša se plaši da stane na moju stranu, a zna da sam u pravu. On se plaši Miljane. Ubacio se Zola. Ne, to nije moja veza, baš me briga. Ne plašim se nikoga, ja sam lagan. Ogradio se Ša. Niko ne živi bajko života. Pred nama je šta će biti. Ona će sada mene da zove. Molit će me da joj oprostim. Uvek se to tako dešava. Ja 100 puta pređem preko toga i opet isto još gore. Rekao je Zola.